or čaša. I džak. Džak? Džak. Dž. Malo teško. Za mene. Padeži. Ja. Ti. On. Ona. Mi. Vi. Oni. Glagol kuvati. Ja. Ja kuvam, ti kuvaš, ona kuva, mi kuvamo, vi kuvate, oni kuvaju. Bravo. Kako se ti zoveš? Zovem se Asad, Odakle si? ja sam iz Afganistana. Dobro. Ja sam Asma iz Irana, imam 28 godina, igram odbojka, pričam srpski, šeta. Ja sam Ali, ja sam iz Irana. Ja sam u Srbiji za 1 godina i ja volim srpski jezik. Vranija, u kafana, u bazar, sve. Ja nemam problem na jezik u Srbiju. Razumete se? Da, sve razumem, mene ja razumem sve, ali pre 6-7 mjeseca pre ja sam imao puno problem za jezik, ali sad nemam problem ništa. Zdravo, moje ime je Bunu, moje prezime je Artur, učim srpski jezik, ja volim Srbija. Posle idim za put u Srbiju, u Bosnu. Izvolite, hvala, doviđenja. Ona kaže da nisi ženja. Zašto nisam?